I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Petka Plejeva. Da, brojom ljudi, ovo je 12. petak po redu. Neki su bili subote, neki su bili četvrci, petkovi, nedelje kad sam izbacivali. 12. epizoda Petka Plejeva. U prošloj epizodi koja je pogrma, znači iskidali ste, znači grmela je na sve strane, 28 pregleda ima, smo delili RP za naravno najbolji play. I po glasanju koje je, evo ga, ovde je Lisin pobedio sa 64 61% glasova, dok je Katarina imala 39, tako da je bilo jako blizu i mnogo vas se aktiviralo sa različitim mišljenjima, komentarima, koji play je bolji, zašto je bolji. Jedan komentar mi se mnogo svidio, to je da častim oba brata, zaista su oba playa bila jako, jako insane, tako da Lisin kao prvo mesto osvaja 10 evra RP i Katarina kao drugo plasirana osvaja 5 evra RP, tako da čestitamo braći, jedan veliki aplauz za insane playa koje su mi poslali. Vi ako želite da učestvujete isto, šaljite ovdje, evo ga, Petak Plejeva at gmail na mail, što bolji kvalitet, to su vam veće šanse da se nađete unutar klipa, što bolji play je veća šansa da možda osvojite RP u nekoj od epizoda kada budemo delili, tako da u ovaj ne delimo, u ovaj samo reagujemo na najbolje plejeve koje ste mi slali, da vidimo kakvi su, da li kidaju, da li su možda malo loši ove nedelje, ne znam pošto Pet, evo je njegov insta ovde, sastavljate montažice od plejeva koje šaljete, ja ih first time gledam na klipu, tako da hajde odmah da uđemo, da vidimo šta ste mi poslali, kako to izgleda. Ja sam obrlično uzbudnjen, pošto je prošla epizoda bila haos. Nadam se da i ova, šaljite prejede, šaljite. I da, možda već u sljedeću budemo opet davali RP, to bi imalo logike. Jednu dajem, jednu ne dajem, jednu dajem, jednu ne dajem. Možda i ne, pišite u komentarima, svakako, hajde da krenemo. Let's go! Hajde da vidimo kako će ovdje izgleda. Let's go! Okej, bane jebač, da li trebam da smanjim, ne trebam. Bane jebač, a što je napisao na početku patcha, pošto nisam vidio. Retard je ostavio ovo iz prošle epizode, kakav tup sam nije sklonio, nije ni video. To je bilo iz prošle epizode, pošto samo ima Vegas file, kakav tup sam, ali kako je provozao Lisina, dođi na rollercoaster, Mikio. Kako ga je provozao? Okej, lepo, lepo, iskreno Lisin iz rola, pokupi dobro Q, da mi sam vidio. Preživo je ovo. Nice, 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 dobar prvi play, iskreno sviđa mi se. Ok, Riven, crazy stana, nadam se da je Riven, ili Garret, da Riven, čim dolazi igre, iz mora da je outplay. U Ignite on je, Ignite. Živi? Holy fucking shit, on je mogao se flashno na Garret, nije znao tačno. Oh my god, koliko je ovo bilo clean, odličan play. Svaki čas za brata, Nikola. 5-7-1, da li je Will i Renekton, Renekton po imenu možemo da imamo. Opa, njih trojica, stanovano sa neko, ali ga bio, koliko je tanki, brate, šta je ovo? One HP! Woohoo, double! Ovo je kvadra, koji damage. Rešava na sve strane, rešava. Dobro, odličan play, odličan play, ajmo dalje. Toxic Delić, Toxic Delić, Delić je toxic, isto možda malo. 27 cm, zato Gary pozdrav za Delketa, naravno nije ovo Delketa, ima šta se dešava. Ok, vrati da ne pređe zide, lepo, lepo. Ovo je nešto što ne vidimo svaki dan, tako da lepo, iako je on bio peti ovaj treći level. Ali pojent u tome. Ok, da imam. Sylas i Morian ult. Holy fuck! Hajem Licko, koji play! Au, let's take a moment to appreciate ovaj play. Holy fucking shit! Ovo bi vjerojatno osvojilo RP da je bilo u prošlom. Moram pogledam još jednom ljudi. Zašto ova Lux ne reaguje, moram baci Q dok je letao. Koji play! Inače ovo su dalje brevi za prošle sezone da se zna. Za sljedeću epizodu, slušajte me ljudi pažljivo, znači evo ga ovdje, šaljite na petakplejeva@gmail.com. Hoću da mi šaljete isključivo iz nove sezone, zato što je nova sezona, zato što je pre-season, da vidimo šta je OP, na kome ste pravili insane plejeve, znači želim da napravite insane plejeve i da mi pošaljete. I kad mi pošaljete, da ja te insane plejeve ubacim i da nagradimo nekoga ko napravi najbolji plej sa 10 evra RP ponovo, kao što smo nagradili Lisin i Katarinu. Ako mi se svidi drugi play, možda ubacim i 5 evra kao, ono, drugu nagradu. Volio bi da imam mnogo više para, mogu bi da vam dajem mnogo više RP, ali s obzirom da nemam Ripperoni. Ok, reci.
A Gnar je 1 HP, što ga ne ubija Kane. Okej, ako neće, oće on, Damjan na lomi. Dođi na double kill, Kane mogu da ga ubije, ali valjda treba da da kill. Ovaj, Nasus, okej, ja sam Mains, ooo, koji sidestep. U, još je Q-ba, ooo, Jovan Perić, ooo, ovo je bilo clean, ovo je bilo clean as fuck. Baci jednog baku, što bi se reklo, clean as fuck, ovo je još jedan njegov play. Ajmo imamo još jedan Yasuo play. To je protiv istih ljudi, isti game, da, Leona, Ari. Holy fuck, koliko je clean lik. Ja ne mogu da verujem. Kao je Nikola Pejić, 1 na 5, svi su mu sad igrači mrtvi, ali za Yasuo, čekajte, ajmo jedan aplauz. Zaista, pišite u komentarima za Yasuo mainovi, svi ste vi Yasuo mainovi, sve ja znam. Kao, kogod igra igricu ovde, brate, Yasuo main ili želi da bude Yasuo main, tako da. Jao, prvo je osjećan da je neki clean up. Dobro, jedan kill. Dosta damage-a primio. A verovatno će ih ubiti sve. Verovatno penta, oni tamo ne mogu ništa. To, triple, idemo pentica. Ajmo penta, bre! Kvadrat, ništa penta. Ali nema veze, svakako, kvadrat kill spasao game, Garen je živ, ne mogu da završe. Odlično, ovo je bilo dobro. Perišić, još jedan Yasuo. Okej, ne, sa Yasuom nije toliko teško napraviti insane play, ali ovi ljudi su clean. Clean as fuck, boy. Ovo će penta da padne. A dobro, vratio se, ušao Jin da mu da penta. Zaslužio, iskreno, za onaj 4-man ult EQ. Insane. Okej, da idemo dalje. The Warden, Master Yi protiv Nasusa. Ko je ko? Aha, Ashnipe. Okej. Gledam, razmišljam se da li je Nasus napravio. Ček, u bazu! U bazu ide! Je moguće! Koji snipe života? Čekaj, ovo je iz drugog ugla. Da, evo ide raketa. To je raketa. Strela. Tačno u sekundu, kako se vrati, tako je pao. Koji tajming, brate? To je to, ljudi, to je to. Kraća epizoda, ali su bili brutalni play-evi. Meni su se zaista svidjeli, nadam se da su se svidjeli i vama, s obzirom da kidaju kako izgledaju. Jer ono, ljudi, vi ste pokideli. Znači, zaista, kako ste ovo, majke mi, znači, nije da kao ja pričam vama nešto, ali zašto ste moji, ali stvarno play-eve koje mi šaljete su sve bolji i jači. Bolji i jači, i zato vam se sviđa verovatno ovaj serijal, zato što zaista su postali visoko kvalitetni play-evi, brutalni, brati ću da vas nagradi sa nekim rpom, tako da još jedan veliki pozdrav za Lisin i Katarinu koji su napravili insane play-eve. Tako da ljudi, jako veliki pozdrav za njih, i da, nadam se da ovaj kako se zove, ćemo nastaviti da mi šaljete ovako brutalne play-eve, da će vam se svideti ovaj serijal u potpunosti i da ćemo nastaviti da ga radimo još dugi niz meseci. Jer ono, zaista je insane. Ljudi, hvala vam puno što ste gledali, šaljite play-eve obavezno, zapratite mi na Instagram, evo ga ovde, @doubleaim. I naravno mi, se gledamo u sljedeći epizodi, a do tada, peace! It's all about humanity.